Draga Jelena, dobrodošla u naš podcast. Ti si naša prva gošća i veliko mi je zadovoljstvo što imamo osobu s tako impresivnom biografijom kod nas i posebno zato što si iz Kovačice. Hvala vam puno na pozivu i na poverenju i baš mi je čast da budem prva gošća u prvoj epizodi. Želim da ima puno epizoda. Hvala što si pristala da gostuješ i da pokažeš svojim ličnim primjerom kako Kovačica i šta Kovačica govori. Kao neko ko je prilično mlad stekao ozbiljnu ekspertizu u oblasti prava i razvio sopstvenu firmu, šta bi mogla da nam kažeš o svom životnom i poslovnom putu? Mogla bih da kažem ovako, ja sam još bila devojčica kad sam znala već da ću biti advokat. Ja sam odlučila još kao mala, dok su drugi htjele možda da budu učiteljice, balerine, doktorke i tako dalje, ja sam rekla da ću biti advokat. To je bio moj neki, da kažem, izbor i ta moja ljubav prema tome me je negde vodila, iako možda u početku i nisam baš znala šta to tačno sve podrazumeva, je li biti advokat. Ali kako sam počela da radim, tako sam shvatila da je to zaista jedan životni poziv, jedan način života koji vodi advokat i nisam se pokajala ni u jednom trenutku. Koliko je teško biti žena u advokaturi danas? U današnje vreme žene advokati su, rekla bih, dosta već brojčano prisutne u advokaturi, znatno više nego u ranijem periodu. Naime, pravosuđe, to jest da kažem sudijske i tužilačke funkcije su negde od uvek bile rezervisane za žene. Kad kažem od uvek, mislim od posle Drugog svetskog rata, jer pre toga recimo žene nisu mogle da budu sudije. I nije lako, ali ima to svoju čar i negde žene mislim da unose jednu dozu jedne topline i jednog možda drugačijeg pogleda na te ljude koje zastupamo, drugačijeg pristupa u smislu da ih možda negde razumemo na jednom, rekla bih, emotivnijem nivou za razliku od empatičnijem nivou u odnosu na kolege muškarce, što naravno ne mora da bude pravilo. Da. Dobro. Šta te je nateralo da izađeš iz zone profesionalne neutralnosti i da staneš iza svojih sugrađana? Ne bih rekla da me nešto nateralo, iskreno. Više bih rekla ovako da sam posle tog već sad istorijskog 1. novembra 2024. godine u prvom periodu posmatrala stvari kako se razvijaju. Ne mislim tu samo na studentske proteste i na građanske proteste, već i generalno na sistem i na uređenje naše i na poredak naše zemlje. Kada su se ti protesti već brojčano povećali i kada su počela prva kršenja zakona, kada je počela prva prekomerna upotreba sile prema građanima koji protestuju, negde sam osetila i da je moja profesionalna dužnost i rekla bih pitanje etike advokatske da istupim i da kažem da to nije u redu. I sećam se, bila je negde polovina, mislim, decembra te 24. godine, prvi takozvani spiskovi koji su se pojavili bili su u okviru manjinske zajednice, u okviru slovačke nacionalne manjine, gde se pojavila jedna lista ljudi, u tom trenutku svega 20-ak možda, koji su svojim imenom, prezimenom, profesionalnim integritetom istupili i rekli ovo nije u redu. Tu sam prvi put, da kažem, ja nekako istupila, ali ubrzo zatim se i advokatska komora, da kažem, onako izjasnila, to jest otvorila prema građanima i pozvali su nas kao svoje članove da se priključimo besplatnoj odbrani svih ljudi kojima su prekršena neka prava tokom protesta, ne samo nužno na uhapšene ljude, već i za druge, na primjer, prekršene postupke i tako dalje. Nisam imala apsolutno nikakvu dilemu i bila sam među prvih 4 i za sada jedinih 4 advokata iz Pančeva i prva iz Pančeva, mislim sa teritorije ogranka Pančevo koji obuhvata ceo Južni Banat.
koja se, da kažem, prijavila na taj spisak u okviru advokatske komore, a do dana današnjeg sam jedina žena na tom spisku. Svaka čast. Da, pa hvala. Ti mi je čast još veća što si kod nas. Da, i bilo mi je jako zanimljivo da građani koji su mi se javili za pro bono pravnu pomoć, da su vrlo često čak rekli videli smo spisak i videli smo da ste žena i mi smo želeli da nas žena brani. Bravo. Da, to je bilo baš onako divno. Inače, za naše gledaoce moramo da napomenemo da upravo dok snimamo ovu emisiju, u Beogradu traje proces tužilaca i sudija. Jeste. Šta nam možeš reći o tom? Danas je prvi marš za pravosuđe, tako se zove, i ja lično to doživljavam isto kao jedan istorijski trenutak kada su sudije i javni tužioci prvi put bukvalno na ulici zahtevaju poštovanje zakona, zahtevaju povlačenje seta pravosudnih zakona koji je trenutno mislim već i na snazi, to jest donet je, bez učešća javnosti, naročito stručne javnosti, po hitnom postupku i tako dalje. I mislim da je jako važna slika koja je danas došla iz Beograda. Bilo ih je brojčano dosta. Advokatska komora je stala u svoje kolege. Iako smo, nažalost, imali neke svoje ranije proteste gde oni nisu stali uz nas, ali dobro. U svakom slučaju mislim da je jako dobro da se ovo sada desilo. Mislim i da nije kasno. To je svojevrsni presedan. Jeste, apsolutno jeste. Kaži mi, da li je bilo pritisaka i kako se sa njima nosiš? Što se tiče pritisaka, rekla bih da nije bilo pritisaka koji su nepodnošljivi i koji su neočekivani i dobro je sve to prošlo. Toliko bih samo rekla. Dobro. Ko razume, shvatit će. Jeste. Da li advokat danas brani zakon ili ljude od zloupotrebe zakona? Šta misliš? Advokat i danas i uvek brani slobodu. Sloboda je jako važna. Sloboda je jedan od najvažnijih elemenata našeg postojanja na ovoj planeti. Tekovina, istorijska tekovina koja je još od Francuske revolucije izvojevana, znači 200-300 godina, mi branimo slobodu. I advokati uvek brane svoju slobodu bez obzira na društveno uređenje i bez obzira na društveni trenutak. Ima i kršenja zakona, ima i zloupotreba zakona. Mi ne branimo zakon nikada, u smislu zakon je u stvari za ljude, mi zakon primenjujemo, ali mi branimo slobodu i branimo tu ljudsku slobodu u današnjem sistemu. Dobro. Zbog čega ti se najčešće javljaju naši sugrađani? Ako mislimo na ovaj deo gde se pro bono pruža pravna pomoć, to su najčešće bili prekršajni postupci koji su pokretani zbog navodnog učinjenog prekršaja neovlašćenog zadržavanja na kolovozu pešaka. Suštinski su to prekršaji koji su negde podvedeni pod mirne proteste građana koji su blokirali raskrsnice, kretali se po pešačkim prelazima ili su prosto bili učesnici protesta. U najvećem broju slučajeva su dakle ti postupci. I mogu reći da sam nakon protesta građanskih koji su bili letos izuzetno aktivni i mogu reći čak i burni u Pančevu tokom avgusta meseca prošle godine, branilac Luke Novaka koji je optužen za krivično delo napad na službeno lice, koji je bio jedno vreme i u pritvoru, pa je zatim bio u kućnom pritvoru, sada je na slobodi, postupak je i dalje u toku. On se zajedno sa još, čini mi se 8 ili 9 mladih ljudi tereti da je lako telesno povredio 35 policajaca prilikom tih protesta koji su bili, gde su bili angažovani kordoni policije i tako dalje. I još uvek smo, da kažem, u istražnoj fazi. Još nije doneta ni odluka hoće li javni tužilac optužiti ili ne. A se to radi o studentima ili o građanima? Konkretno to su građani. Moj klijent je tačnije građanin, ali ima tu i studenta koji su takođe učestvovali, ali svi su u nekoj mlađoj životnoj dobi.
Verujem da tvoj posao nije lak i da ima teških trenutaka, kao što si sada ispričala iz ovog primjera, može svima da bude to jasno, ali šta je ono što te pokreće i iz čega crpiš inspiraciju da nastaviš dalje? Inspiraciju imam jedan perpetuum mobile, a to je moje srce, koje radi od prvog trenutka i radit će dok radi, kad prestane da radi to će biti to. Pokretač sam, rekla bih, eto, sama sebi. Bravo. Dobro, imamo sve češće slučajeve, baš ove koje si pomenula, a to su pokretanja sudskih procesa protiv građana koji legitimno iskazuju svoj politički stav mirno, ne nasilno na ulici. To smo posebno imali cele prošle godine. Kako izgledaju ti postupci protiv građana i šta misliš da se krije iza toga? Koja je poruka koja se time šalje ljudima zapravo? Što se tiče prekršajnih postupaka, lično moji klijenti, odnosno postupci koje ja vodim i gde zastupam ljude, su u nekoj zaista jako početnoj fazi. I tu ne bih mogla da kažem za sam postupak detaljno pred sudom, dakle kako se vode. Oni su svi dobili prekršajne naloge, pošto nisu priznali prekršaj i ne priznaju ga, oni su zahtevali da sud odlučuje o tom prekršaju. Dobro. I onda smo, da kažem, ušli u tu neku fazu suđenja koja je zaista u jako početnoj fazi, tačnije nisu ni saslušani okrivljeni, iako je prošlo već više meseci. Tu je najproblematičnije po meni to što se postojanje tog prekršaja u važećim propisima u stvari, kako bih rekla, pokušava da se podvede miran protest građana pod taj prekršaj. Međutim, sloboda okupljanja, činjenica da nema saobraćaja u tom trenutku kad su građani u protestu, s obzirom da policija isti blokira ili preusmerava, po meni lično mislim da tu prekršaja nema. Međutim, nek se završi sudski postupak pa ćemo onda vidjeti šta će sud da kaže, da li sud smatra da tu postoji prekršaj, da li je to sloboda okupljanja, da li su uopšte ispunjeni elementi za prekršaj ili nisu, o tom potom. Što se tiče ovog krivičnog postupka u kome sam angažovana, on je jako brzo i energično vođen u početku, u smislu ljudi su uhapšeni odmah sutradan, dakle na samom protestu niko nije uhapšen, niko nije lišen slobode, svi su uhapšeni sutradan ili u narednom periodu, konkretno moj klijent sutradan, i bilo je onako prilično intenzivno u smislu odmah saslušanje tužilac, određivanje pritvora i tako dalje. Onda je to pošto im je inicijalno određen pritvor, konkretno mom klijentu, pritvor znači u ustanovi, dokle postoje pritvorski razlozi. Po žalbi sud je taj pritvor preinačio u takozvani kućni pritvor i onda je on naredna 3 meseca bio u kućnom pritvoru dok su saslušavani pojedinačno policajci koji su bili u tom kordonu, u okolnostima slučaja i tako dalje. Sam postupak vođen je uobičajeno. U smislu jedino što smo zapazili da je prilično bio onako intenzivan u smislu da se na kratke vremenske rokove sve zakazivalo. S druge strane nije mnogo iznenađujuće s obzirom da je mera pritvora, makar i kućnog, bila izrečena. Međutim, ono što je bilo problematično i što je trenutno u postupku pred Ustavnim sudom jeste to da je postojala neka namera i još uvek postoji živa ta naredba tužilaštva da se konkretno mom klijentu, a i drugim okrivljenima, uzme DNK. Jeste. Dakle, to je takozvana forenzička registracija i ona se radi za osumnjičene, što nije sporno, i obuhvata fotografisanje, daktiloskopiju, dakle uzimanje otisaka prstiju, i ako ima nekog smisla onda se uzima i takozvani bukalni bris, odnosno vadi se DNK i pohranjuje se u neku bazu MUP-a, čuva se 60 godina i da nema nekih preterano detaljnih odredaba u smislu kada je to potrebno. Međutim, ima jedna onako, mi to zovemo pravni standard ili jedna okvirna norma koja
I sama logika života to nalaže, kao i ta odredba, da se DNK uzima kada ima nekog smisla da se uzme. Dakle, to bi bilo kad bi, na primer, postojao neki sporni biološki trag koji je izuzet sa lica mesta krivičnog dela, pa da se uporedi da li tamo postoji DNK konkretno tog osumnjičenog ili ne. Ovde to nema.